Ovo je Get Ready With Me za jedan izlazak. Daj se smiri, nemoj reći ovo je Darina soba, nemoj ništa to spominjati. Trenutno sam u Darinoj sobi. Ovoga, idem van. Haj. Mrzim ogle. Idem van sa frendicom, sad se idemo obući, napraviti si frizuru i to je to, našminkala se jesam. Obučit ću ove hlače, neku košulju i štikle. Evo me, to je to. Obukla se jesam. Napravila sam frizuru. Kosa mi je masna, nije mi se dalo prat ovoga malo nešto drugačije. I naočale. I'm a sexy mama. Sada vozim po Ivanu, snimim ti kasnije kako nam je bilo. Ivanin friend odveo u backstage. Užicale smo svaka i fotku sa Ferijem, a zatim sam nas sigurno odvezla kući.